Plaćeni ubica sa Interpolovom poternicom uhapšen je pre tri dana na aerodromu Nikola Tesla sa falsifikovanim dokumentima. On je Damir Mehić i odlično je poznat policiji širom regiona. Mediji spekulišu razlog njegovog boravka u Beogradu i ko bi mogao biti meta. A također se priča o tome da je plaćeni ubica Damir Mehić angažovan od strane jednog beogradskog klana. Koliko je značajna brza reakcija naših službi i ko bi mogao biti meta plaćenog ubice, govorimo danas sa našim gostima, a oni su Milan Stojedinović, novinar Crne hronike dnevnog lista Informer, Dejan Radenković, advokat, i Radiša Roskić, također je advokat. Dobro jutro. Samo jedan je nisam advokat, nego bivši funkcioner MUP-a. Aha, izvinjavam se. Da, onda je došlo do loše komunikacije između kolega, ne zamerite. Ja sam zamerio, nisam advokat. Da. Jasno. Dobro, onda ćemo još bolje. Da imamo više uglova kada govorimo na ovu temu. Hoćemo da krenemo od ovog pitanja koje smo i rekli već u samoj najavi. Koliko je značajna brza reakcija naših službi? To je vaš teren. Da, to je moj teren. Da. Jako je bitno da je policija ovako reagovala i da je on uhapšen na samom ulasku u našu zemlju. Ali ja bih istakao i činjenicu, i svi smo i svedoci u prethodnom periodu, koliko je značajna i koliko je sada intenzivna, čini mi se, nikada intenzivnija saradnja međunarodna među policijama, da li kroz Interpol, da li kroz Europol, Eurojust ili neke druge organizacije koje se bave suzbijanjem kriminala. Znači, ne bi izbacio mogućnost da je upravo informacija o dolasku njegovom u Srbiju i nameri da uradi nešto došla u stvari od neke od ovih organizacija, upravo kroz tu međunarodnu policijsku saradnju, gdje je jako bitno da istaknemo da je, evo videli smo koliko smo podataka dobili od Europola u prethodnom periodu koje su rezultirale ne samo kod nas, nego i u regionu hapšenjem, ali ono što je jako bitno jeste da postoji ta saradnja koja je istaknuta i koja jednostavno mora postoji poverenje između policija, bez obzira što postoje formalne načela koje se poštuju, jako je bitno da postoji tu poverenje između policija gdje se razmenjuju podaci, gdje ne bi one procurile i koje na kraju krajeva rezultiraju ovakvim hapšenjem. Jako je bitno da je on, kao što smo rekli, uhapšen, da je na kraju krajeva stavljen iza rešetaka, kad je moje mesto, on je i osuđen u Bosni za ubistvo, tako da se verovatno očekuje. A kako je uopšte došlo do hapšenja? Kako mislite kako je došlo? Došlo je tako što je, ili je došao podatak o ovome što ja govorim, što sam siguran da je došao podatak da će on ući u državu. Nakon toga se procenjuje kada je najbolji moment za hapšenje. Ovdje se procenilo sasvim ispravno da je to mjesto prilikom ulaska gdje je on htio da uđe sa falsifikovanim dokumentima našim, je li tako, srpskim, gdje se on na jedan kulturan način izdvojio iz cijele te mase i na jedan bezbedan način i uhapsio. Ono što me zanima, gospodin Roskić nam je rekao pre početka ovog razgovora da je Mehić doputovao iz Italije u Srbiju sa srpskim lažnim dokumentima. Da li možda postoji mogućnost da je već on iz Italije pušten svesno kod nas, da se to hapšenje dogodi kod nas, ili je to propust italijanske policije da je neko iz njihove zemlje otputovao sa lažnim dokumentima? Sad tu možemo da nagađamo, verovatnoća da je i pušten, ali verovatno i ne. Znači, kažem vam, opet ističem, jako je bitno da postoji, radio sam to 25 godina i znam koliko je bitno da postoji... Pa zato vas i pitam, da li baš zato što funkcionišu, da? Između policije. Znate, koliko puta dođe, jednostavno se bojimo da ne procuri određena informacija i onda vlada to poverenje koje se stiče i međusobnim kontaktom između policija. Da li je to ovo hapšenje rezultiralo time ili je uhapšen zato što je neko na granici posumnjao u njegova dokumenta i utvrdio da se radi o lažnim dokumenta, a kasnije naknadnim i detaljnim provjerama utvrdilo se o kome se radi. Znači sad možda i znam, ali glupo je da sad pričamo o tome kada nije vreme. Naime, on je 2013. godine napustio Bosnu i Hercegovinu. Nije, kasnije, kasnije. Kasnije? Da, nakon ubistava i krio se, spekuliše se dosta da postoje neke mete. Sad, ko bi mogao da bude potencijalna meta?
Može bilo ko. A ja bih možda krenula iz početka. Ko je Damir Mehić? Znamo da je poznat policiji širom regiona. Poznat policiji širom regiona. Samo jedna mala digresija. Ja mislim da ovo nije. Ovo je čisto hapšenje naše policije. Zato što čovjek je bio na Interpolovoj potjernici. Da su ga Italijani pronašli, oni bi ga istog trenutka uhapsili, isto kao što smo ga mi uhapsili. Oni jednostavno nisu znali da je on Italij. Po mom mišljenju. Možda grešim, ali stvarno onako čisto logično, raspisana je međunarodna potjernica Interpolova uhapsiti po viđenju. A šta oni znači biti na Interpolovoj potjernici? To znači da čovjek, policija širom sveta širom ima pravo sveta, da vas uhapsi, je li tako? Da. Dobro, imate neke zemlje koje nisu članice Interpola. Ali sve članice Interpola, da, hapse vas, ekstradicioni pritvor i izručenje zemlji koja ga potražuje. U ovom konkretnom slučaju potražuje ga Bosna i Hercegovina. On je učestvovao od 2013. To je bila masovna pucnjava. Jedan čovjek je ubijen, dva, tri ranjena. Nije on jedini koji učestvovao u tom obračunu. Krio se, uhapšen je. Pa je onda tu sad one birokratske zavrzlame, oduženo suđenje, dugo traje suđenje, bla, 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 pa je pušten na slobodu. Da se brani sa slobode. Da se brani sa slobode. 2020. on je osuđen, ali on nije prisustvovao izricanju presude. Već je tada bio u bekstvu. Bila je neka informacija da je pobegao u Srbiju. Verovatno je već tada on otišao negde na zapad. Sada je došao. Možemo da pričamo, on čovjek jeste ubica. Osuđen je za to, znači možemo bez ikakve one zakonske posljedice kažemo čovjek je ubica. Jako dobro povezan sa moćnim kartelima balkanskim, čovjek koji je prijatelj sa Naserom Kilmendijem. Sve iz Sjana na Balkanu, to znaju svi, koji, eto, slobodno se šeta i dalje. Hoću da kažem to, da li je on plaćen ubica i koga je trebao da likvidira, možemo samo da spekulišemo. Naravno, svi su odmah uperili prstom, to je Luka Bojević. A zbog čega baš je izbor pao na Luka Bojević? Pa zato što je... Pazite, imate... Moramo da se ogradimo, mi ne stavljamo nikome metu na čelo, stvarno, da nas neko pogrešno ne shvati, samo neko prenosimo... Ne shvati. Informacije ali ovako, iz medija. Imate dva sukoba koja su bila jako povezana sa konkretno Lukom Bojevićem. Imali ste obračun porodice Šaranović i Bojević i imali ste obračun Škaljarskog i Kavačkog klana koji dalje traje. U tom obračunu Škaljarskog i Kavačkog klana do danas je ubijeno 55 ljudi, možda i više. Verujte mi, redovno arhivu pokušavam da updateujem, ali... Teško je snaći se, da. Teško je snaći se, se ubistvo ne dešavaju samo u Srbiji, u Crnoj Gori, Španija, Južna Amerika, svuda. Svuda se ubijaju, tako da ne možemo da pričamo o tom. E sad, zašto baš on? Pa, mediji su jedno vreme, pre 10 godina jače, kad je Luka Bojević uhapšen u Valensiji, njega je tadašnje tužilaštvo, kog se ja sećam za organizovani kriminal, sumnjičilo za dve, tri likvidacije u Beogradu. On je označen za tadašnjeg vođu novog zemunskog klana. Tako su ga etiketirali. Spekuliše se također da je Milorad Ulemek posle akcije Sablja zapravo njega da, na neki način. Ali samo jedna stvar, da razjasnimo, Luka Bojević je oslobođen u svim tim slučajima. Taj čovjek je osuđen samo za pištolj. I to je izdržao kaznu 13 meseci. Ja mislim da je bilo 13 meseci. Sećam se i dana. Ja sam bio ispred centralnog zatvora kada je on izašao, kada su ga sačekali prijatelji. Znači, to je jedini problem sa zakonom koji je Luka imao na teritoriji Srbije? Za to delo je osuđen. Za ova ostala dela to su sve bile sumnje, tužilačke istrage i ostalo. Nije osuđen. On je u Španiji osuđen po zakonu. On je dobio veliku kaznu u Španiji, 18 godina, zato što je kod njih organizovane kriminalne grupe i... Izradu, ja mislim, lažna dokumenta. Lažna dokumenta, da, ali njega je najviše kačio zakon o terorizmu. Prilikom hapšenja te grupe u Valensiji, pronađeno je automatsko oružje. Po španskom zakonu to automatski znači drakonske kazne. Zakon o terorizmu nema. Ovde vam je veoma mala razlika, to će advokat bolje da zna da objasni,
imate pištolj, imate automatsku pušku. Ne, u Španiji se zna. Za pištolj ćete dobiti toliko i toliko kaznu. Za automatsku pušku, pa, dobio je 18 godina. On je u zatvoru bio do novembra prošle godine. Prošlo je više od polovine kazne i deportovan je. On je došao u Srbiju. Kad kažemo deportovan, znači da se on u svoju zemlju vraća kao slobodan čovek koji nema nikakav problem sa zakonom. Nema nikakav problem sa zakonom. Ništa ga ne tereti. Ništa ga ne tereti. On je ovde slobodan čovek, može da ide gde god hoće. Po nekim informacijama, on je u jednom trenutku čak i otišao iz Srbije na neko kraće putovanje, pa se vratio. Ovde je, naravno, da se plaši za svoju bezbednost, njemu je ubijen brat, njemu su ubijeni jedan kum, drugi kum, advokat, najbliži prijatelji. Zbog toga se upravo spekuliše da je ovaj gospodin koji je uhapšen u subotu, Damir Mehić, zvani Bibi, kao došao da ubije Luku Bojevića. Samo zbog toga. Da li je to tačno? Samo evo da dodam. Prvo da kažem, uopšte ne umanjujemo značaj naše policije. Ne, naša policija je fenomenalno odradila. Kao i više puta do sada, i čak i ističem to, da ako je bilo međunarodne policijske saradnje, da je Srbija tu zauzima jedno dobro mesto, jer se pokazalo u prethodnom periodu da ništa nije procurilo, već naprotiv da je rezultiralo hapšenje svih tih kriminalnih grupa koje su i uhapšene, a nalazile se na našoj teritoriji. Nije samo to, mi ove godine imamo ne znam koliko ubistava, sva ubistva su rešena. Mafijaško ubistvo, što ranije je bilo baš onako, nije se dešavalo da se reši... To je veliki broj hapšenja, pa i ta grupa sa Vračara je sigurno šamar realnosti ovim drugim koji su na slobodi, je li tako? Ono što sam hteo da dodam jeste da, kad je u pitanju Luka Bojević, nekoliko puta sam to rekao u ovakvim lističnim emisijama, da je, čini mi se, on izabrao najbolje mesto gde može da bude koliko toliko siguran. Zašto? Zato što on je u Srbiji, kao što smo više puta to rekli, slobodan. On, zbog svojih aktivnosti iz prošlosti i tako dalje, i svojih kontakata, naravno da je interesantan bezbednosnim službama, a dugod je interesantan bezbednosnim službama i koji gledaju i ajde da kažem, na neki način naziru njegovo kretanje i aktivnosti, on je jednostavno siguran. Znači, samim tim, ja mislim da je on upravo zbog toga i svestan toga, jer on uopšte nije glup čovjek, naprotiv, je i odlučio da eto, on ovde nastavi svoj život, barem za sada, naravno na destinaciji koja je malo ljudima poznata, tako da toga čini i bezbedni. Jasno. Gospodine Roskiću, možemo i vas da čujemo. Naravno. Neko ste koji je jako upoznat sa likom i delom Damira Mehića, koji ima nadimak Bibi. Ko je taj čovek? I šta je vaše mišljenje? Kojim razlogom je on doputovao iz Italije u Beograd? Ja vam najpre moram reći da se sa uvaženim sagovornicima u načelu sasvim slažem. Takođe, kao neko ko je više decenija proveo radeći u službi bezbednosti, moram podvući značaj međunarodne saradnje, ali takođe, prema onome što je meni poznato, moram naglasiti da je rutinskom pasoškom kontrolom ustanovljena sumnja. Otvorila se sumnja da su dokumenta falsifikovana, Mehić je putovao sa svojom suprugom, što je odlična legenda, to umanjuje tu sumnju. Na drugoj strani, znači nakon toga, nakon te sumnje, pokreće se postupak realizacije tih svih oblika međunarodnih policijskih kontakata. Ustanovljava se da je to zapravo Mehić, da nije lice čija je fotografija, ime i prezime na putnoj ispravi i... A supruga je putovala sa regularnim dokumentima, jel? Da, ona, koliko je meni poznato, dakle, je bez ikakvih zakonskih sankcija u smislu eventualnog falsifikovanih dokumenta ili to. Ono što bih vam rekao je zaista moj lični stav i lično razmišljenje. Znate, Luka Bojević je zaista po svojoj životnoj biografiji bezbednosno interesantna ličnost. Ovde kod nas, a bio bi i u svim drugim sredinama, znate. Međutim, pretpostavka da je Mehić došao iz Italije u Srbiju
sa ciljem da obavi tu likvidaciju, da li po nalogu nekog beogradskog klana, da li po nalogu Kavčana ili po nalogu i o trošak nekog trećeg, to je veliko pitanje. Ovdje možemo govoriti o jednom velikom novinarskom uspehu. Ako je neko od vaših kolega zapravo došao istražujući do takvog podatka, to je zaista par excellence novinarski uspeh. Ono što mene brine je mogućnost da je iz delokruga rada policijskih organa to obelodanjeno. Luka Bojović je zaista ne samo bezbednostno interesantan, nego i nedvosmisleno životno ugrožen, opet imajući u vidu tu njegovu životnu biografiju. Voleo bih da verujem, međutim, da se radi o trećoj mogućnosti, da se radi o operativnoj kombinaciji naše policije, koja je svesno i sa potpuno definisanim ciljem pustila ovakvu informaciju u etar i u javnost. Da. Što se Mehića tiče, mislim da je već sve rečeno. Vaš kolega je oslikao njegovu ličnost i znači, čovjek ima osudu na 17 godina i 6 mjeseci ili 5 mjeseci. Zašto se ne bih delimično složio, pazite, da je Interpol raspolagao podacima i saznanjima o njegovom boravku u Italiji, Interpolov mehanizam bi se spustio na nacionalni nivo. Zašto ne uhapsiti u Italiji i isporučiti Bosni i Hercegovini, koja je zapravo podnosilac zahteva za izdavanje međunarodne poternice. Na drugoj strani, ako je zaista gospodin Luka Bojović slobodan građanin i državljanin Republike Srbije bio cilj, da li možete zamisliti, a ja mogu, neku manje opasnu varijantu nego iz Italije krenuti u Srbiju sa falsifikovanim dokumentima. Moglo je to elegantnije. Da. Jednostavnije, mnogo jednostavnije. Svakako. A kad kažemo jednostavnije, na primjer, kako jednostavnije? Pa od toga da se sve granice ilegalno pređu, preko toga da se uradi dobar falsifikat putne isprave. I zašto? Idem u Srbiju sa falsifikovanom srpskom putnom ispravom. I još plus sa suprugom svojom. Koja ima regularno dokumenta. Koja sigurno nije imala srpski pasoš na toj pasoškoj kontroli. Sve to u suštini dovodi u pitanje pretpostavku da je cilj gospodin Luka Bojović. A mene zanima kada govorimo o čoveku kao što je Damir Mehić. Jasno nam je da je u tom podzemnom svetu i bitan i značajan i tako dalje. Jel se toj vrsti ljudi dozvoljavaju ove sitne greške u smislu da se liši slobode zbog lažnog dokumenta? Apropo onoga što ste rekli da je to moglo mnogo bolje i čak i jednostavnije. Izvinjavam se, samo jedna rečenica. Znate, poznat mi je slučaj da je prilikom jednog razbojništva izvršilac izgubio ličnu kartu koja je ostala na licu mesta. Greške se događaju. Jel se, da. Su to te greške koje kasnije možda i koštaju glave u nekim situacijama? Ubistvo na Ibarskoj magistrali gde je... Tačno. Ali u stvari, šta je suština? Koliko para toliko muzike? Znači, ima postoji razlika između plaćenog ubice i profesionalnog ubice. Znači, plaćeni ubice može biti svako, profesionalni ubice je neko koji je izvrzani i koji bolje ture i koji ih je mnogo manje i koji, naravno, i više koštaju. Ono što on dolazi iz Bosne, malo pre smo o tome pričali, Bosna je, nažalost, puna takvih ljudi koji su spremni za veoma male pare da izvrše ubistvo, da li to, odnosno sigurno i taj rat koji je nesrećni bio na tom području iznedrio dosta tih ljudi koji su spremni da kažem, u to vreme, naročito... Sada je već malo došle do ove generacije. Već nova generacija i tako dalje, ali jednostavno s kolena na koleno, kako bi rekli, nažalost, ide, ali nesumnjivo i činjenica je da se sa tog područja dolaze dosta njih koji... Čak se tvrdi da oni zapravo predstavljaju nosioce dumping cena, znate? Da, obarice. Znaju, da. Koji znaju nažalost, to da rade, imaju... Možda je ovako zvuči onako ružno. Neozbiljno, da. Neozbiljno, da, ali te plaćene
plaćene ubice obaraju cenu profesionalnim ubicama. Evo, zna se konkretno, recimo, za slučaj likvidacija Jovana Vukotića u Istanbulu. Zna se da je plaćena 1,5 miliona evra. Tako je. Zna se, to je bila cifra. Ali tu cifru su dobili turski plaćenici, dok su crnogorski koji su radili logistiku i sve ostalo to radili za gazdu, za šefa, za zna se ko je naručio. Da. Za redovnu platu. Da, za redovnu platu. Imali smo slučaj... Možda su dobili neki bonus za prekovremeno. Ovo će na kraju... Pa, bonus im je to što će biti sada jedno onako ozbiljno vreme u turskom zatvoru koji su onako baš... Nisu letovalište. Da. Ne može da se nazove tako. Imate slučajeve, to se pričalo, pisalo o tome da je za ubistvo Nikole Bojovića plaćeno 60.000 evra. Da, i to su sad, u sred bela dana. U sred bela dana, u centru Beograda, čovjek je uhapšen, osuđen, sve to. Ubijen mu je brat posle toga, ubici. Ali hoću da kažem... Je to bila odmazna, je li to bila osveta da, to za je bila brata, osveta. brata? To je onaj prethodni, ono što sam rekao, sukob Šaranovića i da, Bojovića. Tako zapravo sve počelo, izvinjavam se što... Pa, sukob Šaranovića i Bojovića je počeo 2009. Nestarkom Danilo Radonjić, ja mislim, mladić zvao, koji je nestao. I on je bio kumče braće Šaranović, Slobodana i Branislava. Brane, Slobo i Brano Šaranović, čuvene stara škola, gospoda, kada ono kažu. I oni su počeli da se raspituju o tome i onda je krenuo taj sukob. Prvo je ubijen Branislav Šaranović. Ja sam, recimo, posle par meseci, radio sam tu likvidaciju, izveštavao sam na Dedinju, razgovarao sa Slobodanom Šaranovićem. Telefonski smo pričali, pozvao sam ga, pošto je on dao, raspisao nagradu, kao ucenu. Pričao sam sa njim, prvo mi je rekao, ne mogu sada, ja sam mislio, rekao, neće se više čovjek ne javiti. Ne, on je posle 20 minuta me pozvao i rekao je ovako. Kunem se u časti i u obraz da mi se ubica javi. Daću mu 1,000,000 evra. Samo da mi kaže ko je naručio ubistvo moga brata, njemu i njegovima neće dlaka z glave da fali. Tu je već ono krenula ona crnogorska krvna osveta. Da, da, samo da se kaže ko je na... Samo, njega je samo interesuo ko... I posle toga je krenuo taj baš onako bilo... A je li to tad značilo da istinski te ljude, odnosno tog pojedinca koji je počinio to ubistvo, neće dirati, jer ima on, problem koji rešava sa drugom stranom? On rešava s drugom stranom, znate kako, to je... Hoću reći, da li je u tom momentu zaista tu neku osobu koja je likvidirala njegovog brata doživljavala samo kao izvršioca, kao je li tako? Kao pištolj, eto, bukvalno je tako. Da. Ne bih ja verovao u to. Pa u tom svetu verovati na reč. U tom svetu verovati na reč je malo diskutabilno, ali ipak to je ono što kažemo stara škola. Umeđu vremenu, nažalost, i taj Slobo Šaranović je ubijen. Tako da ne možemo sada pričamo. E sad, imate znači taj sukob koji je počeo 2009. Onda imate sukob koji počinje 2014. Kada se jedna kotorska banda koja je radila kokaina veliko, koja je, ja mislim, iz Perua istisla sve. Peru je najveći proizvođač kokaina na svetu. Svi kažu Kolumbija. Nije. Peru je najveći. Od 24 kriminalne porodice u Peru, 23 rade za taj... za balkanske kartele, da tako kažem. I sada oni se svađaju, nestaje tovar kokaina, 200-300 kilograma, totalno nebitno. Kreće, prvo ubistvo je bilo na Novom Beogradu, ubijen je Cetinjanin. I onda je to krenulo posle ono, podelili su se na škaljare i kavače. A je li zaista moguće da ljudi koji su do tog trenutka braća, dišu jednom dušom, zajedno rade... Da li je stvarno pravi razlog njihovog sukoba ta nestala pošiljka? Pa. Da li to zapravo traje do trenutka dok se ne desi mi nestao to? Mi smo prijatelji, drugovi, sve je super, ali neko je počinio neviđeni greh. Uzeo je nešto što je trebalo da se podeli na sve. To se ne prašta. Drugačije pravila vladaju u kriminalnom miljeu i tom svetu, tako da nema tu sumnje da je, kao što se spekuliše, da je od tog momenta, odnosno krenuo krenuo i
Ono što je, nažalost, očigledno je, i to se sad i vidi, da su oni svo to vreme... Da li neko može da veruje da u jednom malom Kotoru ili Crnoj Gori može bez vlasti da se takva kriminalna organizacija koja je proširila svoje delatnosti ne samo na Crnu Goru i Srbiju ili Bosnu i ovo, nego mnogo šire od toga i jednostavno postala jedna od najmoćnijih kartela. Znači, to ne može niko da veruje i da kaže, evo sad se to ispostavlja, vidimo ko je sve uhapšen u Crnoj Gori. Nažalost, trebalo je vremena i još nisu svi pohapšeni, ali sam i verujem u pravdu da će se i to desiti u narednom periodu. Zbog toga i govorimo o organizovanju. Između organizovane kriminalne grupe i državne vlasti obavezno postoji direktna sprega. U tom svetu praštanja nema. Ključni motiv je, naravno, novac. Ljudi, predstavnici tog miljeja, starije kova, zaista imaju jedan drugi, ajte kaže, sistem vrednosti, kodeks ponašanja. I to je zaista tačno. Međutim... Ali da li vam se čini da su malo i oni izgubili svest o tom svom kodeksu? Zato što u tom ratu između Kavčana i Škaljaraca više se ne bira. Puca se i na žene, i na decu, i na porodice. Negde u tom svetu ranije su baš žene, deca i porodice bili pošteđeni svih mogućih sukuba unutar posla. Baš zbog tog kodeksa. Sad se puca i na žene, trudne žene. Sad i žene pucaju kada svoje muževe čuvaju. Žene pucaju braneći svoje partnere. Ali vidite, novac nema boju. Više puta smo to rekli. Dakle, novac ide na jednu ili na drugu stranu. Novac je ono na šta se sve svodi. Znate, postoji ta neka, uslovno rečeno, čast kod pripadnika velikih organizovanih kriminalnih grupa. Ili možda čak postojala. Ili je, u smislu, dakle, osveta je pravilo, praštanja nema, glava se gubi i to je definitivno. Glava za glavu. Oko za oko, krv za krv. Ja sad ovdje imamo jedan interesantan socijalno-psihološki fenomen. Znate, kod pokojne braće Šaranović ovaj motiv osvete iz tih materijalnih razloga je došao u drugi plan. U prvi plan je došla klasična krvna osveta. Glava za glavu. Glava za glavu, to. Ostavili smo vas bez teksta. Ne, ja čekam da on krene da postavi pitanje, on čeka verovatno da ja pitam. Da, zato što procesuiram u glavi, ostao sam zatečen, to je zatečen. U glavi ne možem da mi prođe ta informacija, baš rekli smo da su braća Šaranovići bili stara škola ili ti gospoda i da su tad ipak neki kodeksi važili. Ja sam ostao na tome, gledajući današnju situaciju i današnje generacije koje se bave tim poslovima, da li kod njih važi ista stvar ili se to ipak promenilo? Da ni to što je postojalo tada, ranije, više ne važi. A samo posmatrali kriminal 90-ih i pre 90-ih i sada. Kako su se nekada, čak i u to vreme, međusobni ti, ajde, tad su se gangovi zvali ili kako god, su se međusobno obračunavali u ličnim nekim kontaktima i šta god, što bilo, međusobno tet a tet. Međutim, evo kako je sada, sada toga nema, sve je uvijeno, zato se angažuju upravo neke ubice koje na podmukli način, bez ikakvog kodeksa i bez ičega, dolaze do mete i ne birajući da li pored njega sedi žena ili deca ili bilo šta postoji. Čak i poželjno, gledajući ovu Atini kad je bilo, likvidacija dvojice vođa škaljarskog klana, u stvari Zagoričkog, Podgoričkog, izvršeno je pred ženom i decom u prepunom restoranu. Zašto? To je poruka. Poruka, to vi... Da. Ne može, nisi siguran i kad si sa decom. Nisi siguran u nijednom trenutku. Ubićemo te, ubićemo svakoga ma gde bio. To je bukvalno tako. Ta ubistva, škaljarski, kavarski klan su stvarno jako surova. Javna, brutalna, to ne puca se jednom, dva puta, to se ispali po 60-70 metaka. Kao da postoji to dokazivanje. Dokazivanje, ovo sve. A kome se oni dokazuju? Jedni drugima, između sebe, koji je bitniji, koji je jači, zašto su slali međusobno snimke preko kriptovanih Sky aplikacije? Zašto su slali?
to ih je onako sve, to je i pomoglo da se u Crnoj Gori razreši gomila ubistava. To je jednostavno meni, mi ne možemo kao obični ljudi, ne možemo da uđemo u mozak tih ljudi. To je neko dokazivanje, vidi šta smo radili, wow. Ubili smo i moramo sada fotografišemo. Ubice su nekada plaćene ubice, profesionalne, da kažemo. Profesionalne ubice dođu, urade to, plaćene su za to i niko nema pojma ko je to uradio. Ne ostavlja nikakve tragove. A ovo danas, ne, to je sada marketing. Bukvalno, mi smo imali sada slučajeve iz Kraljeva i Kragujevca, mladići od 20 do 30 godina, koji su za sitne pare vršili likvidacije. Kad kažem sitne pare, ne mislim na 5.000 dinara, ali... U odnosu na to koliko se kreću cene za... Ne, nego jednostavno, ako te uhapse, nećeš izaći na slobodu. Mislim, kratko i jasno. Da li sad tvoj ceo život vredi 100.000 evra ili 50.000 evra ili vredi milion? Kako ko gleda? Jasno. To je ono malo... E sad, možemo ponovo se vratiti na ovog gospodina iz Bosne. Kada ono kažu, stvarno je ispo tupan. Ja se izvinjam što moram to da kažem. Ako već dolaziš u Srbiju, pa zar nije logično da imaš falsifikovani pasoš američki, italijanski, bilo koji? Ne, nego ti imaš srpski pasoš, pa naravno da će svaki naš carinik, granični policajac da prepozna to je. Meni uopšte taj deo nije jasan. A da li je to možda baš bila taktika? Srpski pasoš neće obratiti pažnju. Njihov sam, jel? Možda se i tako razmišljalo. Pa evo, kao što si rekao malo pre, znači ne možemo mi da doprimo, jedan normalan čovjek ne može da razmišlja kako oni razmišljaju. Znači, naravno, kriminal se uvek trudi da bude ispred policije i tako dalje. Na sreću našu nije to baš tako. Ovo je stvarno po meni jedan... Ne znam ni kako bi rekao. Pa ne, stvarno ne znamo ono, kako da kažemo. Laički. Čovek osuđen, znači, on u startu zna da ga čeka. Bio je 2 godine u pritvoru, znači još 15 godina zatvora. Da. Zanimljivo je videti sada i kroz istoriju njegovu, da li je on i prethodno ulazio na taj isti pasoš, da li je u nekim drugim zemlje, to verovatno sad služba sigurno radi. A to se proverava. I vidjet će se gde si kretao i to se naravno povezuje sa nekim događajima koji su se možda u tom momentu negde dešavali, tako da vidjet ćemo šta će se desiti nakon cele istrage koja traje. Ja bih samo dodao s vašim dopuštenjem, dakle, policija u Srbiji kad radi, ona dobro radi svoj posao. I radi ilustracije, malo je možda i nepoznato potpuno srpskoj javnosti. Na teritoriji Srbije je uhapšen aktivni član Al-Kaide, učesnik terorističkih akata po nekim metropolama u Evropi. Dakle, znaju ljudi svoj posao. Da, to je važno da naglasimo i da se osjećamo sigurno u našoj zemlji, što je svakako činjenica. Ali bih se vratila na to da je gospodin Bojović možda bio potencijalna meta gospodina Mehića. Mediji upiru prst upravo u gospodina Zvicera i on se smatra kao prvi koji bi želeo da likvidira Bojovića, baš zato što znamo da je Bojović blizak sa vrhom Škaljarskog klana i prvi osumnjičeni jesu nekadašnji braća i prijatelji. Slažete li se sa tim ili možemo sad sa ove tačke gledišta da nađemo još nekoga kome Bojović smeta? Pa možemo da nađemo, ali da, najlogičnije vi imate, kada je ubijen Jovan Vukotić u Istanbulu, Škaljarski klan je ostao bez vođe. Njegov brat je živ, ali svi kažu Jovan je bio ono... Lider. Glavni. Pa on je bio eksponiran, je tako da kažem, kao glavni. I sada imate, znači Škaljarski klan je obezglavljen, imate Jovanovog brata koji je negde, ne zna se gde, on je u bekstvu dugo godina. A jer sumnjamo nešto gde bi mogao biti? Dobro je da to ne znamo. I bolje da ne znamo. Onda ne bi bio više u bekstvu. A onda imate čoveka koji je sve vreme označavan kao njihov bliski saradnik.
taj bliski saradnik sad odjednom trebao je da bude u zatvoru još koliko, 8 godina, odjednom je pušten na slobodu. Ili na slobodi je. A imajući već ono prethodno razračunavanje između dve porodice, naravno da kavački klan Radoje Zvicer razmišlja tako da prvi udari. Mislim, to je onako laički gledano. Sad, da li je to stvarno tačno? Ja ne mogu da tvrdim. Pa ne može niko da tvrdi. Tako je. A šta se dešava, šta se dešava sa Zvicerom? Sa njim? Gde je on? Pa šta? Možemo uopšte da pretpostavimo. Pa nek, ja onako po mojoj slobodnoj proceni, ja mislim da je to ili Centralna ili Južna Amerika. Sve drugo bi bilo onako baš hrabro. On da je imao, bliže, on ja? On je imao jaku bazu u Ukrajini, imao je tamo ilegalan biznis, sve. Pokušali su tamo da ga ubiju. Čim se saznalo, on je tamo debelo plaćao tu zaštitu policiji, koja ga je obaveštavala sve. Nije isto, znate, Ukrajina je ipak Ukrajina. Bilo ko odavde dode, upada u oči tamo. I jako je lako kontrolisati dolazak stranaca. I zbog toga je on izabrao bio Ukrajinu. Napadnut je, preživeo je, njegova supruga je tada pucala, ona je, mislim, onako, realno mu spasila život. Da, hrabro je postupila. Posle toga su oni faktički proterani iz Ukrajine. E sad, vratili su se u Crnu Goru, bili su kratko, krenule su istrage, jedna optužnica, druga optužnica, čovjek je nestao. Da. Naravno da će otići tamo gde se osjeća sigurno i gde ga niko ne poznaje. Da. Po meni, to je Centralna ili Južna Amerika. Da, mislim, postavio sam to pitanje s obzirom da ako je on naručio da tako navedemo ubistvo, naručio je, uzeo je čoveka koji je napravio, kako smo rekli, glupost na samom ulazu u zemlju. Pazite, evo, kad je izvršen napad na njega u Kijevu, angažovana je, znači, Škaljarski klan je angažovao outsidere. Znači, dvojica državljana Srbije, dvojica državljana Crne Gore, koji nisu bili označeni kao pripadnici nekih klanova. Tako da, oni angažuju ljude ko je spreman da uradi to za tu i tu cenu. Jednostavno, mobilni telefon je danas svet sveo na... Tu smo. Da. Tu smo, mobilnim telefonom, kriptovani telefoni, kriptovane aplikacije, dogovaraju se, likvidacije, dogovara se sve. Nije to više ono, moramo da se vidimo, da se dogovorimo, ne postoji... Eto, da li je to da se vidimo, da se dogovorimo, ipak najbezbednija stvar, jer i pored tih kriptovanih aplikacija i svega toga, to se ipak na kraju, pre ili kasnije... Najefikasnija... Uslovno rečeno. Zapišemo pa spalimo. Kontraobaveštajna mera je vidimo se na kafi, po mogućstvu da ne pomenem, na starom mestu. Pa nas dvojica znamo gde je to. Šta je staro mesto? Ipak otežava posao. I malo pre spomenute žene se vrlo često koriste za prenos informacija. Znači, to je jedan od pouzdanijih... Ali u principu ta varijanta danas se u tim, prilikom tih naručivanja izbegava se direktni kontakt naručioca i izvršioca. Tako je. Baš zbog toga da ne bi sutra ovi su uhapšeni u Ukrajini. I šta? Koga mogu da kažu? Nas je angažovao Pera Perić neki. Pitaj Boga kako se taj neki predstavio koji ih je angažovao. I to nikada ne ide. I to ne može znači. Nikad se ne zna ko je... Direktni izvršioca. Direktni naručioca. To je ono. Komplikovano je i teško za shvatiti u nekim momentima. Baš zbog tih međusobnih sukoba, stradalih ljudi, naručenih likvidacija, ali ono što me zanima jeste da li možda, bez obzira na te raznorazne sukobe sa jednom, drugom, trećom stranom, zapravo možda Zvicaru najviše i smeta pozicija u kojoj je trenutno Luka Bojović. Ako govorimo o tome da se on bez obzira na sve vratio u svoj grad, šeta slobodan tim gradom, nema probleme sa zakonom, da li je bezbedan ili nije, to je relativna stvar, ali da je slobodan građanin, to je jasno kao dan. Da li je možda to i jedan od razloga za neku dodatnu mržnju, za neki dodatan problem koji mora biti rešen?
Ne verujem ja da sam time opterećen. Niti Luka Bojović slobodno hoda. Da. Znači, ali činjenica da je malo ljudi koji bi se usudilo da izvrši ubistvo nad Lukom Bojovićem. Luka Bojović je, rekao sam malo pre, pametan i iskusan čovjek koji neće sebi dozvoliti takav luksus da, barem će se truditi, da vrlo lako da neko priđe do njega. Da, da ima obezbeđenje u svakom trenutku pored sebe. Da, pa to je ono što sam i rekla. I verujem da bi njemu više prijalo da se ne priča o njemu i da mu niko ne stavlja sada, što kažem, metu na čelu, da li je to tako ili nije, da li je on stvarno došao da to izvrši ili ne, ili od strane koga je angažovan, to je sad stvarno među nas, Petar, ovde može bude samo bazi prepostavljena. Vrlo sam blizak pomisli da je zapravo prva pretnja gospodinu Luki Bojoviću upućena od beogradskih grupa. Teško je pretpostaviti da je Luka Bojović, iskusan i pametan čovjek, trenutno aktivan na međunarodnom planu. Međunarodni kontakti se lakše prate zbog međunarodne policijske saradnje. Tamo gde je srpska policija i organi bezbednosti tanka, pod znacima navoda, sa primjenom tehnike, ne raspolažemo mi baš najnovijim tehničkim dostignućima. Tu su strani partneri da pomogu. Tako da mislim da bi trebalo razmišljati u tom pravcu. Koliko je zapravo ugrožen iznutra, unutar Srbije? A koliko je sve... Treba uvek da se setimo jedne stvari. To je još 90-ih bilo. Kako su klinci hteli da se proslave? Pa tako što ubiju nekog bitnog. Tako je. Uvek postoji ta opasnost da će i sada... Koje godine je otišao Luka iz Srbije, generacije i generacije kriminalaca je stasalo. I svi oni su želji nekog dokazivanja. Hoću da postanem poznat tako što ću da... Da, mislim, to je nama nesvatljivo razmišljanje, ali oni tako razmišljaju. Tako da... Da, ali ono što sam baš nedavno i čitala i razgovarala sa nekim našim kolegama na sličnu temu, jeste da kažu da su mlađe generacije mnogo okrutnije, nemilosrdnije i da je možda na nikada suroviji način se rešavaju ti problemi između klanova. Slažete li se sa tim stavom? Pa nema što da se složi, pa svedoci smo toga. Maltene, vrlo često smo imali u prošlosti da se te likvidacije, kao što smo ih malo preopisali, vrše na javnim mestima, na takav način da daju neku određenu poruku da svima, da svako može biti likvidiran bilo gde i bilo u kom momentu i bez obzira sa kim bio u društvu i tako dalje. Znači, to je neka poruka koja se šalje, a kažem, za likvidaciju se i biraju takvi, ajde da kažem, klinci ili neka lica koja su iz nekog kriminalnog miljeja, ali ne uvek sa prošlošću koja, evo, malo pre smo spomenuli Kragujevca. Da, Kragujevac i Kraljevo, da. Znači, da li su to ljudi koji imaju iza sebe neka sitna krivična dela ili čak čistog dosijeja, ali su podložna, ili tako, manipulaciji, podložna su tome da su uglavnom uživoci narkotika i da im je potrebna veoma mali novac sa kojima se oni zadovoljavaju, a da izvrše velike ciljeve za svoje nalogodavce, koji opet ne stupaju direktno sa njima i zato i to je otežavajuće za policiju, jer kada oni budu uhapšeni M iz straha, M što ne znaju koji ih je direktno angažovao, ne možemo da dođemo do samih izvršitelja. Na kraju krajeva i da kažu to nije dokaz i zato i ostaje da neki koji su nalogodavci, to je samo operativni podatak ili indicije koje postoje, odnosno daje policiji neku smernicu u radu ili im otvara oči kako i na koji način da u buduće radi ili drže nekog pod prismotrom da bi dokazali neko krivično delo, ali u tom momentu kada on samo kaže da ga je neko naručio, to ne može da bude dokaz, a naročito što on to ne sme da kaže i niti... Pa nije samo on uvek ugrožen, on ima neku porodicu. To se lako se zatvaraju ta usta. Dešavalo se da u zatvoru neko izvrši samoubistvo upravo zbog prijatelji porodice i tako dalje. Znači da sad ne spominjemo i otvaramo te teme. Da, jasno je toga. A ima li načina da ta krvna osveta bude okončana i kako u tom svetu se to završava? Je li moguće da se sad stavi tačka na sve ovo što traje već godinama unazad i da ne spominjem ponovo koliko su nemilosrdni, koliko nema pošteđenih, koliko je ljudi izgubilo život? Je li će ovo samo
nastaviti da se dešava. To će se nastaviti. Bez prekida, ja? Da li eventualno staviti tačku, to je prekinuti krvnu osvetu, zarad biznisa? Imaju ono filmovi, serije, pa desi se tako nešto i onda prekinut ćemo sukob zbog posla, ipak više nam odgovara. Ali ove dve bande zarađuju prevelike pare. Krvna osveta ovde nije između Škaljarskog i Kavačkog klana, uopšte nije u pitanju krvna osveta. Ne, prešla je. Sad je već prešla, da, ali tu je mnogo ljudi ubijeno. Razumete, mnogo ljudi ubijeno i to zaista, slažem se da to teško može da se zaustavi, nažalost. To će se širiti. To su, oni imaju, ranije su, kažu, jao, zaradili su milione. Pa ja mislim da oni sada s ovim švercom kokaina zarađuju milijarde evra. I to je suviše, a sad, uvek imate i ono, pre par godina je u Filadelfiji najveća zaplena kokaina ikada u Americi, 22 tone. Označeno je, ljudi iz Crne Gore su pohapšeni, sve. A cena kokaina umeđu vremenu na svetskom tržištu je ostala potpuno ista. 22 tone je zaplenjeno. A kako je cena ista? Pa koliko je onda prošlo kokaina? To je ogroman biznis. Jednostavno... Da li ima žrtvovanja jednog tereta da bi prošao možda dva puta veći? Verovatno ima i toga. Sigurno. To je još ispod zemljskog. I ima međusobno poturanje. Uvijek oni znaju, sazna se, daju dojavu, e, proći će ove, da naškode ovima. A onda ovima. I onda to opet pređe u ubistva. Mislim, znate zašto sam postavio ovo pitanje malo čas? Gledao sam o Joaquinu Guzman Loeri, velikom El Chapu, koji je u Meksiku poznat kao veliki narkobos. I bila je čak situacija da je njegov brat izgubio život, da je počela ta krvna osveta. Mislim, daleko od toga da želim da uporedim njih sa Crnogorcima i sa nama. Ne može da se poredi. Ali baš iz tog razloga sam postavio pitanje jer sam video, pa me prosto zanima da li na našim prostorima, kada dođe do takvih stvari, prosto se kao, e, biznis je ipak, ali ja to odgovorili ste. U slučaju Šaranović, Bojović, se primenjuju principi i pravila krvne osvete koja postoji vekovima na ovom prostoru. To je jedna priča. A druga priča je pucanj zarad novca, zarad roba. Da, zarad novca, ali pogledajte, ubijen je i dve glave porodice. Tako je. Roganović, Niko Roganović mislim da se gospodin zvao, to je otac braće Roganović i ubijen je otac Jovana Igora Vukotića. Znači, ljudi koji nisu bili u kriminalu, ali su ubijeni. To je taj deo što kažemo krvna osveta. Krvna osveta. Bilo je čak nekih, to su bile neke operativne saznanja, da li je sad to namjerno pušteno među novinare, da je u jednom trenutku kad je počeo taj sukob 2014. i to je već 2015. onako, baš izgubilo kontrolu. Nije to više jedno pucanje, to je bilo svaki mesec, svaki dve nedelje. Da su se sastali viđeni ljudi jedne i druge bande i da su se dogovorili čak da su svi muški starije od 16 legitimne mete. Da li je to sada stvarno ono, kad kažu urbana legenda, da li je tačno, ne mogu da tvrdim, ali posle sve što se događalo, vidimo da su oni baš onako, nema. Znači, otac nije imao veze s kriminalom, ubijen je. Dobro što se setili, da. Zato što je njegovi sinovi su to što su. Osveta. Da, i to je... Nikola Bojović koji je ubijen, čovjek nikakve veze s kriminalom nije imao. Da. A koliko upravo takvi ljudi, čiji mentalni sklop zaista ne možemo da razumemo, zato što spomenut ćemo Zvicera u smislu moći nekog nenormalnog novca koji ima, ali sa druge strane taj život u bekstvu, gde, šta, s kim, negde sve ovo prethodno potpuno gubi vrednost za normalne ljude. Ali koliko ti ljudi takvi postaju još gori i još suroviji nakon što izgube nekog svog? A gubile su obe strane i sahranjivale najrođenije. Pa upravo zbog toga nema kraja ovom sukobu. To smo malo pre spomenuli i
pre svega ne pričamo, bar ako mi sebe smatramo normalnim, ovo je neki... Neka, mislim da imamo pravo da to, neka, da to neka druga, svet, neki drugi svet koji razmišlja sasvim drugačije, rekli smo to malo pre, druga pravila vladaju gde ne postoji ovo zemaljski zakon, nego neki drugi koji njima, njima je mnogo, mnogo bliži i naravno kad izgube nekog svog bliskog još člana porodice, to još više kod njih izaziva jedan revolt i još veću želju za, za ubistvom i za osvetom. Znači nije to da prvi put su uradili to, pa sad se dvoume da li da uradili ne, nego je to najmanje što može da se desi ili najbolje što može da se desi kriminalcu koji je visoko rangiran u nekoj organizovanoj kriminalnoj grupi jeste da bude uhapšen i da bude u zatvoru. Uglavnom završavaju sa ubistvom kad tada. Nažalost, to im se desi, da. Ali oni i ulaze u kriminal i u te toga, vode, ja. Svesni toga da eto, jedan dan života je bolji možda nego mojih 50 godina. Ja se ne slažem s tim. Da. Fascinantno je koliko je ovo tačno. Znate, fascinantno je branjenik koji je, da kažemo, verziran u ovoj sferi. Jel te? Znači, nikakvo iznenađenje nije što je uhapšen. Verujte da njegova supruga sa malom decom svesna kompletne, ona ne pušta suzu. Dakle, oni računaju da to može uvek da se desi. Da, to nikakav je ono kao rizik posla. Da, rizik posla. Rizik posla, oni to tako smatraju. Da. I ubistvo smatraju rizik posla. Tako je. Nama je to nepojmljivo, rekli smo već, ali... Da, mislim, i mi ono, postavimo pitanje i posle uvek vratimo na iste stvari, baš zato što nam je čudno da je to, no, to je posao, mislim. Tako je. Meni je to jako čudno kad čujem. Tako je. Zato se postave ono slično pitanja, jer hoćeš da nađeš neki ugao posmatranja. Svi su zamenljivi. Znate, jedna od karakteristike organizovane kriminalne grupe, osim sprege sa vlašću, jel te, da svako ima svoje mesto u toj celoj hijerarhiji. Jedan odlazi, taj lan ne sme da se ovaj prekine, dolazi drugi i tako dalje. Jedan od manjih klanova nestane, odmah neko sa rezervne klupe uskače na njegovo mesto i tako dalje. To tako imate i fuzije organizovanih, znate ono, simbiozu. Ili jedna se podeli na dva dela, ne moraju uvek biti neprijatelji ako su podelili teren. Posle Sablje svi su pomislili neće biti više organizovanog kriminala u Srbiji. Ne. Mi nismo. Se ne varamo, žavali su se likvidacije. Ne, ne, ali tako su ljudi ovako prosečan građanin Srbije pomislio, sve su ih pohapsili. Pa ja mislim da nije prošlo 4 meseca, počeli su obračuni po ulicama. I to mislim da su likvidacije izvršavali ljudi koji su bili na, neki ljudi koji nisu... Da. Znate šta je bio, šta je bitno? Kriminal je postojao pamtiveka i postojaći dalje. Tako ono što je bitno jeste da verujemo u naše bezbednostne službe i da oni dobro rade i da njihovim radom i pre svega sankcijama koje treba da budu izrečene za, za bilo koje zlodelo, da ga svedemo na jedno društveno podnošljivo. Tako to je suština, tako suština tako priča. Da se ne ponove 90. Kada je ipak bio Teksas. No. Jasno, da. Mi, to je zaključak sa kojim mi završavamo ovaj razgovor. Uz pomoć pravosudnog sistema. Dakle, policijski i pravosudni sistem. Mora sve da funkcioniše. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.